Dobroveče, poštovani gledalci, dobrodošli u najnovije četvrto izdanje u trećoj sezoni emisije Relax. Moje ime je Dušan, želim vam prijatnu dobrodošlicu, prva sreda u trećoj sezoni i prva emisija koja ide na TikToku. Nakon više nego sjajne gledanosti u februar, znači 1. februara ove godine u drugoj sezoni, poznati TikTok par Jeka i Nole sa nama ove srede u novoj sezoni. Šta da kažem, dovoljno je reći Jeka i Nole, moji večerašnji gosti, koji će nam se uskoro priključiti. Dobro večer, dobrodošli. O, dobro veče, brate Pa naše. kako ste čoveče, ja gledam tamo, splašite se pitanja, plašite narod. Nadam se da ste sve Ma u gledaj redu. malo da dignemo tenziju, kako se kaže. Pozdrav, Da, da, pozdrav. da, da. Pozdrav. Pre svega da vas pitam, pozdrav svima evo koji šaljete ljudi, hvala vam, velika je gledanost, to se podrazumeva kad ste vi u pitanju, tako da, jel tako? Tako Tako je. je, brate, Tako evo, tako je. je. Kako vam se činilo prethodno izdanje, ono u februaru, nakon ovih 8 meseci E, koliko je prošlo? meni je bilo lepo. Stvarno, i pitanja, i odgovori, i sve. Da, Ja emisija je moram da top. kažem da je Da, to ja bila u volim top te 3 emisije. najgledanijih emisija prošle sezone. Tako da imao sam zaista, zaista dosta pozitivnih komentara. I dan danas Tako. taj klip viralan je po 140 skoro hiljada pregleda imam na vaš klip, tako da moram da vam se zahvalim stvarno. Moram Bravo, bravo prosto, to ljudi, je bravo. moje, da dam jedan aplauz. Bravo. Hvala puno, bravo, svaka čast, odlično. Evo ovako, ja sam vam spremio 22 bračna pitanja, verovali mi Opa! ili ne, da, ali pre toga ćemo ići na prvu rubriku ili-ili. Ne znam koliko se sećate, u prvoj emisiji kad ste prvi put gostovali, birali ste između nekih bračnih parova, jel se sećate? Da. E sada birate između nekih situacija u kojima biste se bolje snašli. Dobro. Da. Prvo ili pitanje glasi, znači morate jedno da izaberete. I to Dobro. birate oboje, znači u saglasnosti da oboje Na, izaberete, a jeste možemo i da se razumeli? dogovorimo koje ćemo da može, a? Sve može. Naravno, naravno, samo relax, Evo. just relax. A Tako je. kava. A kava, Tako brate. je. Prvo ili pitanje glasi, kažem, kad bi vam neko ponudio da imate seks pred kamerama u reality showu za basnoslovnu cifru, ili druga strana vam ponudi kulinarski šou za 5 puta veću cifru. Na šta biste pre pristali? Kulinarski šov. Da. Kuvanje. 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 Bravo. Kuvanje. Evo. Kuvanje. Kuvanje. Dobri ste, dobri ste. Idemo na drugo ili pitanje. Kaže ovako. Da li biste pre dali otkaz ili radili po cenu padanja s nogu na nekom poslu za koji vas ne cene. Dali bismo momentalni. Mi otkaz. Ma momentalni. Totalni otkaz. Momentalni, Dobro. brate, bez razmišljanja. Dobro. Nadok, bravo. Tako je. Znate da je ovih dana aktualna tema Aleksandra Prijović i Jelena Karleuša, ono prepucavanje. Na čijoj ste vi strani? Koga birate? Jelenu Karleušu ili Aleksandra Aleksandru? Prijović, Aleksandra Aleksandra. Prijović, brate. I stvarno, Veče, veče. pesma, top. Ima lepe pesme Pesme. i Karleuša je Karleuša. A kava? Karleuša je atrakcija, tako je, dobro. I poslednje ili pitanje kaže. Ja sam Ha? Znao sam. malo ono. Znao sam da nas opušta i sprema za bunt. Aha, ljubi ga, Pa brate. to ide polako, Da. polako, polako, Da li polako, biste pa... pristali da na swingera, znači na grupni seks, mesec dana, ili biste proveli mesec dana bez ikakvog seksa? Wow. Gledaj, što se tiče sviranje... Ne, nećemo. Čekaj, gledaj, što se tiče sviranje, jedina stvar, na primer, gledaj, tu je noć, pa mislim da tako se svezla i brate. Nešto da E, ti ti... se nekad muško ripne na muško, tako da mi se to ne dopada Ni nikako. meni. Ali ona druga Šta situacija, pirate? a mesec dana, Bez. bez. Pa bolje zeko bez nego da ti svirne nešto. A jeste zeko, ali mesec dana. Pa. Gledaj, što se tiče svirači, taj, kako ga reče to? To Svirači. što, a, kako se... Swingeraj, swingeraj. E, to otpada odmah u start. A ajde,
Mesec dana, mesec dana. Jedva ću da izgovorim ovih mesec dana, ali neka bude mesec dana. Dobro, recite vi meni, prošli put ste mi spominjali onaj show Hajde da se volimo, ja vidim da je to krenulo sa emitovanjem, hoćemo li skoro dočekati vašu epizodu? E, pa ne znam, snimanje je odrađeno kompletno, sve smo mi Dobro. odradili što treba i ja mislim da bi trebalo da bude negde oko nove godine. Mogu vam reći da se meni jako sviđa koncept te emisije. Hvala na giftovima, ljudi, volimo vas. Da, lepo Znači, je. sviđa mi se i pratim je redovno. Stvarno mi se emisije sviđa. Da, samo kad smo snimali tu emisiju, kad smo bili totalno opušteni ljudi i imao Tako je je. scenario pripremljen, ali su nas pustili da ga mi odradimo na svoj Nas. način. I bilo je stvarno Znači, lepo, ekipa je bila dobra za snimanje. gledat Nismo imali mi, ćemo. znači Gledat ekstra je ćemo, bilo. E naravno. sad. Samo da vas pohvalim što se tiče stylinga, da ste jako elegantni večeras. Hvala, Da, i ja sam baš hvala prijatno brate, iznenađen, ozbiljno vam hvala kažem. puno, Stvarno, hvala puno svaka brate. čast, potrudili ste se jako, ispoštovali ste koncept emisije, svaka čast. Tako je. E, da li ste sada spremni da krenemo na ta 22 bračna pitanja? Može, brate. Počeli da zazmoje ruke. Slatki su dan, hvala Nano. Preslatki su, kao i uvek, prirodni su, a to je retkost danas. Ovako, prvo pitanje glasi: šta radite kada se osjećate pod stresom? Imamo, kad smo pod stresom, pa Da. većinom odmah krenemo na seks. Da, to je To je većina. definitivno, znači u 99% slučajeva. Da. Bravo, bar ste iskreni i to jako cenimo. Svaka čast. Evo jedan Znači, aplauz za kad smo pod početak. stresom, uvek. Pa ceo Idemo. dan ti sa decom, da tam na vamom i uveče. Tako Eto, je. uvek, znači baš, skoro uvek, možda 1%. Pa da. Kaže Bato da njemu onda pod hitno treba seks jer je pod stresom, verovatno. Moram da Meni onda pod hitno treba pohvalim. stres, pa vidi, bate, ne znam šta ti kažem, keks je keks. Moram Seks majka za stres. pohvaliti Nanu koja non stop piše bravo, top ste i tako dalje. Evo i Stefani, Hvala. pozdrav svima naravno koji ste tu Hvala preko puno. 150 Hvala trenutno. puno, ljubi brat. Broj 2, pitanje broj 2 kaže: koje kućne poslove volite najmanje da radite? Ja ne volim da kuvam. To si Znači, mi rekla u uopšte. prethodnoj emisiji, ali da čujem Noleta. Ja volim sve da radim. Nemam ja... Volim ja i da počistim, i da usisam, i da obrišem prašinu, i da operem sudovi, i da iznesem veš, i da prostrem veš. Ja volim sve. Bravo. I jako si vredan u kuhinji, to koliko puta vidimo u lajvu. Da, Svaka da. čast. Ba, obožavam ja ovaj, da Kuhinja je kuvam dušanje. njegova, to mi je stvarno neka strast, ne znam. Bravo. Znači, Pitanje stvarno, ja broj... volim da radim, volim ženi da maksimalno da pomognem. Svaka Znači, ti koliko čast, god. to je stvarno danas jako retko, iskreno. To je baš Hvala, danas. brate, ali... Stvarno, gledam, trudim se maksimalno da je pomognem, maksimalno. Znači, sva Tako moja treba. pažnja u toku dana je usmerena prema Je. njoj. Tako i treba, bravo. Recite mi ovako, pitanje broj 3. Kako vama izgleda savršen dan? Nama dvoma, pa mi Da. smo ceo dan zajedno. To je to, Dobro. ustanemo ujutru, da, popijemo kafu. Mislim, ustanemo, otidem decu, ispratim u školu, Nole još spava, jer ga ostavim. Kad se vratim, probudim Noleta, skuvamo kafu, on počisti, ceo dan smo znači zajedno, otidemo do centar. Pa gledaj, Dušane, To nama je. je uvek lepo, brate. Mi Nemamo imamo mi. neki svoj stil, tako da imamo vremena i za decu, i za kuću, i za Svakako. nas, i da podelimo tu energiju koju imamo sa ljudima koje mnogo volimo na TikToku. Bravo, Tako bravo. da, prvo uradimo sve po kući što treba, sa decom, i I onda pozdrav za goste, pozdrav Ivana. pozdrav veliki. Evo ovako, pitanje broj 4. Znači, može da bude i pre vašeg upoznavanja, može da se ne odnosi samo na ljubav. Znači, pitanje glasi ovako: da li ste ikada u životu bili prevareni na bilo koji način? Pa jesmo. Brate, jesmo, kako nisam? Ja jesam. Pa i jesam. Pa jesam i ja. Dobro, dobro. Ali, Jel ćete nam otkriti prevaća. kako ili ćete ostaviti to za sebe? Pa, kako god. Mislim, Da.
je bilo pre. E, gle, Dušane, mi, kako sad brat ti objasni, znači, mi neki period pre braka, to kod nas ne postoji. Znači, mi gledamo, ja gledam u nju i ona u mene, od onog trenutka kad smo se mi sreli. Tako je. I kad smo Bravo. se upoznali, od tog trenutka. Prošlost je prošlost, zato se i zove prošlost, Da, i ali ja treba sam da vas se prođe. pitao generalno, Pa znači ne mora biti partnerka vas svakako. jesmo, naravno. Mislim, koji čovjek danas nije bio prevaren, kako Da, god, u bilo kom. izigran. Da, to da, da, da. Tako je. Svako od nas jednom ispade naivan, bar jednom. To da. Ili više Pitanje puta. broj 5 kaže, za čim najviše žalite u životu do sada? Kako reći, pitanje, Na nisam... čime Za najviše čim žalim? najviše žalite u životu do sada? Ne, ja ne znam. Ne Ja žalite ni za čim. ne. Dobro. Ovako, pitanje broj 6. Dolazi vam, izvini, samo me podsjeti kako se zove najstarija ćerka? Tijana. Tijana, pozdrav za vašu decu, naravno i za Tijanu. Hvala, Ovako, hvala, dolazi hvala vam puno. ćerka, evo sada je ona punoletna i tako dalje, pratimo sve, i saopštavamo informaciju da ulazi u Elitu ili bilo koji drugi reality. Kako biste reagovali? Da li biste Pa. uopšte detetu dozvolili da uđe u reality? Ne. Dobro. Dobro. Zbog čega je to Definitivno, nema tako? šanse. Pa, Pa. elita je nešto suprotno od svega onoga što je dobro i što vredi. Znači, Nažalost. niste za to. Znači, ona je Da. suprotnost svega onoga što vredi i što je dobro. Dobro, dobro. Sedmo pitanje glasi, da li biste se ikada preselili zbog posla? Pa ne. Ne. Ne bi, ne Ne, znam. možda, ne, Možda, ne. ne znam, stvarno ne znam. Ne bi, ne bi. Ne Ne bi, bi. ipak ovde je to. Dobro. Navikli smo ovde. Dobro. A da dobijete neku veliku ponudu? Ne. Nije dobro. Dobro, dobro. Nema Osmo ti je pitanje. para, moj brate, nema ti je para. Tako je, bravo. Evo još jedan aplauz. Osmo pitanje kaže, postoji li neostvaren san? Vaš neostvaren san? Naš neostvaren san. Ne. Da. Pa nema to. Dušan je sve što smo ja i ona. Gledaj, mi od trenutka kad smo se upoznali i kad smo se sreli, sve ono što smo hteli da budemo nešto u životu i neki cilj koji smo imali, mi Da. smo ostvarili. I Dobro. znači, imamo ljubav, imamo decu, imamo Kuću. sve to što nam Sve. potrebno, imamo taj Samo da neki... kažem gledalcima, poslednjih desetak pitanja bit će o seksu, tako da strpite se, vidim neki pišu i privatno, tako da Tako da strpite sve se. se čuje, brate, to je to. Znači, Mislim, to je sve, znači, neizostavno. mi smo to što smo hteli, mi smo ispunili. Tako Znači, je. To je to, nemamo stvarno. Tako je. Deveto pitanje glasi, samo da ja nađem, aha, imate li neke navike koje želite promeniti? Znači, vaše Navike, navike. navike. Eto, ja da, na primjer, da ne zaboravljam puno, kažem nešto pa zaboravim, na primjer, eto, to Ali to jedino. nije navika, Pa ljudi. jeste navika, Zeko, To je spominjem noge nešto već mesec već dana. na Ali nije vas. to navika. Na primjer, meni je to slatko kad Nole kaže noge. Po tebi je Neko. Zeko slatko, a meni Ne to znam. kažu nije Nole, nije, jesi, rekao si Nole. Pa A. ne znam. Slatko je, stvarno. Da, ja Dobro, kod neke stvarno dobro. ništa ne bi vidio. Meni se sviđa ona ovakva kakva je i to je to. Znači, Deseto pitanje glasi, gde biste živeli u penziji? ovde. Znači, Ovde. tu biste voleli da ostanete. Znači, gde Dobro. sam došla, tu ostajem. Gde sam došao, tu i ostajem do kraja. Znači, kako se Mada kaže? sad, gledaj, ne bi bilo loše, na primjer, Zeko, neko pusto ostrvo, akava. Ma kako pusto, ovde je lepo, mirno. Bravo, bravo Da, za vas. Vi ste negde kod Leskovca, je li tako? vojnik. vojnik. Bravo, bravo. Ovako, kaže, pitanje 11. Kada imate loš dan, zbog čega se osjećate bolje? Šta vam popravi dan? Meni popravi dan jek. I meni Nole. Otidnemo ja i Nole zajedno. Znači, ujutru sednemo u kafić, počnemo da pričamo. Ne znam, Dušane, mi smo jedno drugo mlek. Ne Ma, znam, tako smo. svaka vam Verujem, čast, ja stvarno.
Ja da mi neko pričao da će ovako nešto da upozna, na primjer, da se mi toliko lepo slažem, to je neverovatno. To je Bra. stvarno neverovatno. Dovoljno i da Samo ću ti prošetamo. nešto kažem, za 20 godina, znači, nijedna svađa za 20 godina braka. Prepirka, svađa, uvreda, bilo šta. Nikad, znači tako od nas. Nikad. Ja mislim Svaka. da je to, ja ne znam da li je retkost, ali mislim da je stvarno. Stvarno, wow. Hvala, Dobro. zvezdice. Šta mislite da je vaša snaga u braku? Ljubav. Ljubav. Nas pokreće ljubav. Pretpostavljam, Ljubav i tako? poverenje koje Da. imamo jedno u drugo. To peta. Dobro. Sada je u petak, petak 13, a mi smo upravo stigli do 13. Jao. pitanja. A baš dobro. Kaže ovako, mesto na koje ste oduvek želeli da otputujete, a do sada niste. Ja se izvinjavam na grešci. Gde smo teli za kod njega? Gde smo teli ja i ti? Ti voliš da ideš najviše, gde bi ti voleo? Najviše. Pa ja bih voleo, pa ne znam, Havaje, vato. Havaje. Aha. Pa ne, gde bi, vrate, nego Da negde, se mislim, kupamo pod ne. svetlima meseca, ono, za, Možda i ne. na... Kada si mi rekao na ono more tamo? Gde Kako si mi se zove? rekao more ono? Gde si mi rekao? Pa ajde u Crnu Goru, Prince brate. Crna Baby. Gora. Ajde, Crna Gora, Sveti, ovaj, Sveti Marko, kako se zvaša ono Nije drugo Sveti selo? Marko. Sveti Sveti Stefan. Stefan. Da. E, to sam mi rekao. To Okej, sam mi okej. rekao. Evo ovako, slušajte sad pažljivo ovo pitanje. 14. Kada bi kristalna kugla mogla reći istinu o vama samima, vašem životu, budućnosti ili bilo čemu drugom, šta biste želeli od toga da znate? Uf. Znači, morate samo jedno da izaberete. Evo Dobro, ponoviću. brate. Znači, kada bi kristalna kugla mogla reći istinu o vama samima, ili vašem životu, budućnosti ili bilo čemu drugom, šta biste izabrali? Pa ne znam. Ja se Evo, izvinjam to je za ove najveći problem. komentare, da brkam reči zato što mi Gledaj, prijatelji čekaj, pišu. šta bi nas zanimalo nešto u vezi nas? Čekaj, čekaj, stani, sad ću se setim Znači, ja. šta biste od toga voljeli da vam Da, ostvari šta ta bih ti kristalna volela kugla? da se znam u budućnosti? Da, na primjer, šta ćete biti za 10 godina, gde ćete biti, šta će se dešavati? Pa eto, na primjer, gde bismo bili za 10 godina? Da, gde bismo bili za 10 godina? Eto, To biste voljeli lepo. da ste. Da, to. Dobro. Pa, to je problem što mi ne znamo šta da ga A, pitamo. Pa dobro, razumem. eto to. Ne. Razumem potpuno. Evo ovako, 15. pitanje kaže, neko kaže teška pitanja, pa ja sam izvuko Dobro bračna si, pitanja, dobro si. tako da, da. Dobro si, dobro si. Kaže ovako, verujete li da se sve dešava sa nekim razlogom ili samo pronalazimo razloge nakon što se stvari dese? Ja verujem i mislim da je Jeka isto, Tako je. da se stvari dešavaju s razlogom. I verujem da to da mi ljudi našim postupcima utičemo na naš život i na stvari koje će da nam se desiti. To sam siguran Bravo. 100%. Bravo. To da. Dobro, 16. pitanje glasi, koji je vama vaš omiljeno deo tela? Znači, tebi je ko tvoj, Nole njegov. Omiljeni deo tela. Pa meni je ripče. Krećemo sa vrućim pitanjima. Meni je ripče. Kako? Ripče. Aha. Tebi je ko... Ajde, nek bude donji deo. Muški pol. Pa vi ste fantastični. Pa Dobro. dik, neka dik. Dobro, dobro, Ljuska dobro. Bar ste iskreni. Bar ste iskreni, je li tako? Pa mi Tako smo je, uvek brate. iskreni. Koja je vaša, znači odgovorit ćete mi jedan i drugi, najveća fantazija? Najveća fantazija. Tako je. Najveća fantazija da ja i Zeka teknu. Samo da pitam, je li ima naziv donji deo? Žena je sigurno mislila na noge. Je li tako? Nisam, nisam. Ne bre, na... Zadnicu.
Na kure, kure. na kure. Pa rekla sam, nikakava. Di si to? Ali nije, vi mene niste razumeli. Ja sam pitao, znači ona priča o svom omiljenom delu, svom, ne tvom. A ti pričaš o svom, sami o sebi. Čekaj, ja sam mislio da ja pitam za njen, meni Ripče, Dobro, ali... ako ste mi koji to ti je rekao odgovorili, tvoj ali omiljeni ja bih deo volio tela? da znam vama, vaš Moj. omiljeni. Vraćamo se u Ripče. Da. Tvoj, Pa ćemo moj. se vratiti na ovo Meni je pitanje. noge, definitivno noge. Meni dupe. Tvrdo, brate, dupenče, tvrdo, brate, odmerak. I to stvarno ima. I ona stvarno Dobro, samo da pitam, pitaju vas neko da li ste isprobavali pozu 69? Ali gledaj, nije to poza, to spada Predigra. u predigru, nije to keks, to je predigra, zagrevanje, Aha. reveć, pa, znaš. Dobro. Znači, vraćamo se na 17. pitanje, vaša najveća fantazija. Zeko. Pa, mi smo skoro sve ispunili. Tako da ne Evo, znam, mi nema više gde nismo imali, ja evo ne znam gde smo gledalci, imali. gledalci su baš... Ne znam. Ne znam. Dobro. Pa stvarno smo sve to mi ispunili za 20 godine. Jedino nismo u bazen. Ili na more. Ili na more. U slanu vodicu. Neostvarena, aha, To je. dobro. Bazen ili kako ga reče. Znači u vodi. U U vodi. vodi. Da, Dobro. ali da bude U duboka voda i avionu, da. neko kaže u Avion, avionu. Aleksandre, avion. Samo da pročitam ovom, koji vam je fetiš, zanima gledoce. Ako želite da odgovorite, ne mora, nije bitno. Pa ne znam. No, nije. Meni je... A ne znam, meni se jeka kompletno dopada. Meni se sve dopada što se tiče ove. Ja jednostavno ne mogu da izdvojim sad Tako je. nešto da... Kaže se, ovo mi se dopada, ovo mi se Ili ne naš ovo dopada. bi, ne znam, stvarno. Dobro. Onda ne bi bila jeka i jeka. Ili nole nole. Vraćamo se na moja pitanja, ostale su još pet. Pet ili Hvala. šest. 18. pitanje glasi, jeste li zadovoljni vašom hemijom i intimnošću? Naravno, preto dovoljni. Mi smo uvek zadovoljni. Vidi, Dušane, od onog trenutka kad smo se ja i ona sreli, to je znači pre 20 godina, bilo je ovo sad malo više, od onog trenutka kad smo se ugledali, Dobro. taj osjećaj, evo kunem ti se, znači mogu i ovo kod uradim slovom, se prekrstim jer je istina, ja taj osjećaj koji sam tog trenutka osetio, ja ga osjećam i sad, posle 20 godina, svakog trenutka kad je pogledam u oči. Tako i ja. Isto. A ne znam, mi smo, Ne znam. kad smo se upoznali, kao da ga znam ceo svoj život sam. Eto, nekako smo Znači, rođeni jedno za drugo. ne znam. Jedna duša, dva tela. Eto. Tako je. Čak i pričamo isto. Dopunjujemo. Počeli smo da Tako se dopunjujemo. Svaka čast. Ovako, pitanje broj 19. Koja je stvar koju nikada niste radili, a probali biste? Koja je stvar koju nikad nismo radili, a probali bismo je? Brate. Pa eto taj seks na moru ili u... Ajde, bazenu manje više, Vi ali ali taj na seks na moru. moru, da, onako da bude mesečina, dala Lepo. si da pljuskaju, Eju. a ja iz reka, a kava. Znači, lepo. Da. Aka, vaka, Eto, to treba. je jedino, vrat. Marijela Ostalo je sve pitala to... ovako, jer im se desi kad izađu na večer se popnu ispod stola. Malo je glupo formulisano pitanje, to jest verovatno je pogrešila. Verovatno je htjela kaže da li se popnete na sto. Jeka više puta. Jeka, kad se jeka opusti, to je, ide i na sto i na... Da, Pipnu, da. napisala je pipnu, izvinjavam se, pipnu ispod stola. Da li se pipamo ispod stola? Da. Da. Pa, dobro, Da, da. izvatamo se ja i ona Ja kod i one. Nole kad... Mi izvatamo se, mi pipamo se, na kraj završimo U kuću. u Pa WC, i... završimo, odradimo posao i vratimo se i Pa to je to. kažem kući. Jedina stvar samo što ponesemo telefon i čisto, eto, bezbednosti. Ženka brza kao zečica. Pa Evo, mislite, pa ja sam mislite. mislila stal da se igra. Oj, to radimo, nije. Evo ovako, Dobro. pitanje broj 20. Može? Naravno.
Da li više volite seks u mraku ili sa upaljenim svetlom? Pa, Zavisi. mrak više, Pa više ali je mrak. volimo i ovako, ali... Pa zavisi. Znači, ne mora... Pazi, ja Pokaži znam. haljinu, kaže Sofija. Pokaži haljinu je. Da. Čekaj, malo. Čekaj da Bravo. okrenem ja. Ajde, Zeko, stani tu čas da okrenem, pa... Aha. Pa ajde, mrak, ali opet samo da okrenem ja ovo čudo. Čekaj, vidim, gde se okreće ovo čudo. Može se ovo okrene. Evo ga. Šta bi? Može li? Pa Ali ja niste sam palili kapić. kameru. A? Kamera vam je ugašena. Aha, čekaj, samo malo. Čekaj, šta sam ja sad... Sačekajte da se završi emisija pa se pipajte. Evo, to je, dobro li je sad? Ne vidim vas. Mora da upalite kameru. Evo. E, dobro je. Odlično. Bravo, Evo, bravo. eto. Pipkaju se, aha, nije još. Ja stojim. Još je rano, ljubite brat za pipkanje. Eto, Zeko. A ne znam Eto. ja, vi ste Samo. ugašeni, ne znam šta se dešava. Ne pipkamo se. I Mada poslednja dva blizu pitanja. smo do toga. Poslednja dva Crveno buci, pitanja, ne sluti na pretposlednje rad. kao da. Tako je. Ne, crveno buci, ne sluti na Ako je neka sluti. sluti na radost, tako je. Da, to je. Pretposlednje pitanje, verovali ili ne, Tako, od ovih. Zeko. Kako reče? Pretposlednje pitanje, 21. Dobro. kaže. Koliko puta nedeljno imate seks? Svako večer. 24 Jedino čutka. to je, smo imali možda problem kad je Noletu boleo zub. Dobro. Tako, Svako e, večer. ali svako večer. Ali dobro, zub se može izlečiti seksom. Pa, ovo je bilo Ovo je, mnogo ovo liči. zajebano. Bio sam, baš je Aha, bio, da. ali To su svako večer. vanredne situacije. Da, osim vanrednih situacija, svako večer. Dobro. Evo ovako. Evo pitanje za pipanje. Poslednje Opa. 22. Aha, Kao da mogu. su prognozirali ovi u komentarima. Gde volite, a gde ne volite da vas pipaju? Gde volimo? Pa ja volim svuda, a ti Zeka voli. Pa volimo svuda mi da se pipamo. Mi smo ti Mi nekako volimo, mi se sve. lepo, mi kad se pipa, mi se lepo ispipamo. Zvanimo, znači, dosta pažnje usme... Na... Gledaj, Dušane, mi dosta to, gledaj, kad predigra je mnogo bitna u seksu. To je stvarno jedna od najbitnijih stvari. Dobro, Predigra slažem se. dobra i onda kad krene bato, ide gas. Prvo ide predigra, pa glavno, pa onda dezert. Za dezert i akava. Va. Akava. Lepo Vi ste pa. kriminalni. Završili smo sa bračnim pitanjima, verovali ili ne. Evo ovih Bravo. 20 minuta. Bravo za vas. Bravo ste. Da. Sada idemo na pogađate skriveni predmet. Znači, je Vau. nešto ispred mene, ja ću vam pomagati, znači morate me pitati od čega je konkretno, na primjer od plastike, ja kažem da ili ne, zašto se koristi i tako dalje. Predmet je u pitanju, nije osoba, nije hrana, nije piće, znači predmet pogađate. Kako se zove predmet? Predmet se zove zidine Eko, koristi prazne. ga Kako? žena. Da li ga koristi ženske osobe? Pa univerzalno je, ali više se koristi žena. Ako Jel debelo baš, jel debelo ili... može biti u većem i manjem obliku. Jel crn? Može biti u raznim bojama. Ja mislim Da li se to koristi na delovi tela? Ne. Ne. Apsolutno ne. Nije Čekaj, za čekaj, ručnu upotrebu. nije li daljinski, a? Nije. Nije, nije. Čekaj, Zeko, čekaj. Ima li dubići na njega? Nema. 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 Ja još nisam Znači, vidio da ima može da ga dugmića. koristi žensko, ne koristi se, znači, mislim, po Ne. telu. Koristi se, sad ću da ti kažem, koristi se za, stavlja se Češalj. nešto u njega. A češalj? Nije češalj. Znači, Nije nema češalj. veze sa delovima tela. A
Čekaj, čekaj, čekaj. Nije Šerpa, ali blizu si Johnny. Johnny je napisao Šerpa. Nije Šerpa, ali blizu. Nije li ovo Klagija? Pa nije, ali isto stoji u kuhinji. Znači, ju kako su blizu ljudi. Evo, neko napisao čorbalo. Šerpa! Nije. Kako? Šerpa! Nije Nije. Šerpa, nije Šerpa. Nije ni čega. Uglavnom je od keramike. Od keramike. I može se samo Kristalna, grickalica ona, neka. kristalna. Kako? Evo. Kristalna ona činija. Činija je u Evo. pitanju, bravo, činija, Činija, tako je. bravo, bravo za to. Činija. Legenda. Eto, činija, Da li maleko, mi je ja. lepa činija? Pa i Johnny je skoro pogodio, taj nije. Dobre, dobre. Pogodili su Bravo. dosta ljudi, svaka čast, bravo. Pa da ja gledam, Imamo... reko sad nemoj da se pa ja pogu. Dobre. Pa ne, Činija, mislio sam tako. da je za Samo da češko. kažem činije. Dobre, dobre, dobre. Pomogao bih vam ja svakako. Ajde, šta biste vi rekli o trenutnom stanju na TikToku? Pošto ste jako popularni tu. Pa ne znam šta da kažem. Trenutno stanje za plakanje. Evo, Nole će da kaže. Znači, stanje užas, katastrofa. Previše su ljudi zavidni, previše ljubomore, previše mečeva, previše se gledaju leveli, šta ja znam, nekako se izgubio taj neki osjećaj da ljudi upoznaju druge ljude, već samo se pali meč i to je to. Ljudi se gledaju kroz giftove, kroz te levele. Nekako ljudi nemaju taj kontakt sa ljudima koje prate, znači jednostavno su izgubilo Izgubili. se ta nit. Mi zato odigramo po koji meč. Čisto eto zbog nekih ljudi koji da ne bi rekli sutra da se mi uobraženi, ali ja mislim da je jedna od najlepših stvari koju ja i Eka imamo taj odnos sa Bravo, ljudima našim, bravo. znači sa našim pratiocima ili kako god. Bravo. Meni je, nama je najveća čast što stvarno Interakcija. imamo mnogo, mnogo dobre ljude pored sebe i gledamo da što više pažnje posvetimo njima, a mislim odigramo mi koji meč, ali više komunikacija sa ljudima. Mislim, najviše Najviše, gledamo da najviše, pričamo. najviše, najviše, Da, da. slažem se. Idemo na poslednju rubriku Čik pogodili ću vam postaviti neka tri pitanja od kojih ćete dobiti predložene odgovore i probajte da pogodite. Jel ste spremni? Može, Hotline, evo neko napisao, tako je. Ovako, pitanje broj 1 kaže koliko dana ima 9 meseci? Pod A 200 dana, pod B 300 dana, pod C 400 dana i pod D ništa od navedenog. šta nisam sad ja, koliko dana ima? 9 Devet meseci. meseci, 9 meseci, aha. Koliko smo, koliko si rekao, 300? Pod A 200 dana, pod B 300 dana, pod C 400 dana i pod D ništa od navedenog. Ja mislim da ništa. Bravo, tako je. Ništa, Ne, ne, 270 dana je tačan odgovor. Bravo. Idemo na pitanje broj 2. Aleksandra Prijović je održala koliko koncerata u Beogradskoj Štark Areni? Pod A 2, pod B 3 i pod C 4. dva, tri. 3, tako je, Nole, bravo. Ja sam to dva. Tri. I svaka je čast, ljudi, ovo je Jeste. bilo prelepo. Jeste. Svaka čast. Dobro, i poslednje treće Nisam znala da je ovaj pitanje. drugi. Kako? Nisam znala da ovaj treći, što Da, reče Nole, bio je. da. Znala sam za dva. Tri su bila. U Zagrebačkoj je rasprodala već 5, tako je. Tako. Svaka je čast, bravo. Da. Svaka čast. Treće pitanje poslednje u ovoj rubrici kaže: ko peva pesmu poznatu pod nazivom Krušljevike i livade? Ja ne znam. Ne znam, nije. Stvarno ne znam. Ne znam. Aj, prvi put čujem pesmu. Da li mogu da vam citiram malo reči? Ajde. Može. Kad bi znao kako čeznem, dok te čekam Dok tu ti bez čekam nade. tu bez nade, da mi dođeš sa osmehom kroz šljivike i livade. Bravo. Dragana Mirković, ljubije Nole. Tako je, bravo, bravo. Odakle znam ko je. To ste Svaka super odradili, evo rubrike su zatvorene. Čista desetka.
za rubrike. Hvala. Pozdrav Dušan Kredi, pozdrav brate. Pozdrav, pozdrav. Ovo, Pozdrav veliki. tako je, ništa bez DM, tako je, ako je Da, tiče. nema, Dragana Mirković je Dragana Mirković. Da. Ima Tako je. lepe pesme, ona stvarno ima Mi lepe idemo pesme, na Dragana. koncert, ako Bog da, njenu u Areni 29. decembra, tako da to je. Tako, super. E, sad ću da vas Super. pitam nešto. Šta možemo da očekujemo u narednom periodu? Dobro, ajde, mečujete i tako dalje, to vidim često. Da li možemo očekivati neki drugi content kada su u pitanju vaši klipovi? Mi smo sad malo napravili pauzu što se Dobro. tiče videa, sad smo manje počeli da snimamo, zato što sad ćemo malo drugačije da radimo vide, malo kvalitetnije i malo bolje vide. U Ali kom sad ćemo smislu? da pravimo malo, kao muzički spotovi će da budu, tako Aha. da još čekamo neke stvari da nam Da se nešto, sve naručili smo neke stvari, sredi. i probat ćemo da uradimo baš kao, ne pravi, ali neki Slični. slični sa dobri video spotovi. Bravo, Što kaže bravo. se, slični. Čekamo samo neke stvari da nam još stignu i To je krenut to. ćemo da snimamo. Biće stvarno mnogo lepše i mnogo bolje. Bravo. Samo ću reći da za ovih pola sata koliko smo u emisiji, preko 1300 gledalca. Ljubim, čao, Svaka čao. čast. Moram da kažem to. Ma tu Pozdrav raste. veliki Tijana za tebe. Evo Pozdrav. Tijana koja je napisala za Draganu, to je moja velika prijateljica iz Draganinih grupe, Draganinih fanova, tako da veliki pozdrav za nju. Pozdrav, pozdrav. Samo ću vas Veliki pitati pozdrav. kako vam je bilo ovih pola sata u emisiji Tu bilo je Relax. lepo, odlično, super, bravo. I Stvarno hvala lepo. Pa lepo je kod tebe, mi smo Dušane, imaš se lepe emisije. hvala ti i mi smo se bukvalno sinoć dogovorili, ja moram da kažem gledalcima. Znači, respekt za to, znači, stvarno ste... Mislim, mi smo već bili u priči da ćemo raditi sad na početku ove nove sezone, ali svakako, ja vam... Da, Nada. u dve reči ste Nole se zadovoljili. napokon opustio, pa Nole je bio opušten i u prvom izdanju kad je gostovao, je li Da, tako? no je uvek opušten. Jeka je nekako malo drugačija. Nije pričljiva, ali je Nole pričljiv. I E, to je sad vas uvek. pitam, sve hoću, sve mi to na pameti, nikako da izustim, odakle nadimak Zeka? E, kad sam ja krenula prema Noletu, znači iz Beograda prema Bojniku. Dobro. I zovem ja Noleta i ne kažem Nole, nego Zeko. Zeko moj lepi. E, i od tad, Od evo. tog trenutka, eto, 20 godina je ostalo To Zeko. E. datira već od tad. E, pa super, Upravo bravo za tad. vas. Znači, od tad je počelo, od kako sam ja krenula prema Bojniku. Da li biste možda želeli vi nešto da kažete što vas nisam pitao, možda ste želeli da podelite sa nama? E, pa evo, ja bih nešto hteo da kažem, ja bih evo ovako stvarno, hteo bih ovako javno da se zahvalim, znači, našim moderatorima, Tako je. jer ljudi misle da ovaj profil smo samo ja i Jeka, u stvari nije, ovaj profil čine mnogo ljudi, ja bih da im se zahvalim na svemu, na previše vremena na koje odvajaju za nas, koji su uz nas, koji su sa nama, koji su nam i Koje podrška, uvek su sa nama. koji... Stvarno, nemam, mislim, ja bih da im se ovako javno zahvalim na svemu. Da nije njih, ne bi ni bilo ovog profila i ne bi ni Tako je. stigli do ovde dokle smo stigli. Tako da ih sve pozdravljam, ljubih, Nole. I Eka. Jedan Ja moram veliki da poljubac. iskoristim priliku da kažem za oslikavanje murala žrtvama u Malom Orešju, šest ljudi koji su nastradali u maju, potrebno je 2600 eura. Polovina svote novca je skupljena, treba još polovina, znači svi da se jave na Instagram profilu bilja2001. Ja moram da apelujem, znači svi koji žele da pomognu za oslikavanje murala u Malom Orašju za naše žrtve. To je moj kraj, tako da svakako i da nije apelovao bih, naravno. Ljudi, hvala vam što ste bili sa mnom ove srede. Prva Hvala i sreda u ovoj... tebi. Hvala tebi na pozivu. Sad ću da Hvala vam tebi. kažem. Ovo je prva sreda u novoj sezoni i 101. emisija. Bravo, bravo, svaka čast. Bravo, bravo. Svaka ti čast. Ja se nadam eto da će ove tvoje emisije malo više da zažive i da dođu do televizije. Ja se Nadamo stvarno se. iskreno nadam, mi bi to voleli. Jer Nadamo se. stvarno imaš, ja po meni imaš lepše emisije nego
po televiziji ono što se gleda. To da. I kao Hvala. čovjek je prijatan, dobra pitanja, dobro sve. Hvala. Da, eto, mi ti želimo puno sreće u životu i da ovo zaživi na nekoj televiziji. Hvala puno i da kada budemo nekad bili možda na televiziji, da se Da? zajedno družimo, naravno. Naravno, Hvala svima koji naravno. ste bili sa nama. Ja već sutra u 19. na Instagramu imam sledeću emisiju, tako da vidimo se sutra. Prijatno i laku noć. Pozdrav, pozdrav, Ćao. hvala.